Braćo moja, dobrodošli u novi video Minecraft preživljavanja u džungli. Halo, slušajte, znači nije da ja sad ovo snimam zato što je malo vas tražilo, nego zato što ste bukvalno svi mi tražili Šone kad će Minecraft preživljavanja u džungli. E pa evo ga braćo, e pa baš istog razloga sad želim da svi lajkujete ovaj video. Da li možemo, ajde probamo na ovom klipu 30.000 lajkova, da li možemo? Ja mislim da možemo zato što su bratine najjače. I još jedna veoma važna stvar jeste da svi lupite taj subscribe. Zašto? Zato što još malo pa sam na 400.000 subscribera, što je brutalno. I logično, upalite to zvonce, nemojte se zajebavati kako bi dobili notifikaciju kad god izađe neki novi video. A sad kad ste sve to uradili, vrijeme da počnemo. Bratine moje, halo, halo, znam da vam ništa nije jasno ko ni meni. Znači, prošli video je bio, ma, ja ne mogu da kažem napet, nego kako bi se to moglo, nemam pojma, vidite da sam prebacio. Danas sam hiperaktivan, znači aj zdravo, razumiješ, nema priče, ne zajebancije. Uglavnom, kao što vidite, trenutno se nalazimo u mojoj novoj tajnoj bazi. Rećemo da je ovu ću da tajnu bazu zovem nova tajna baza, onu ću stara, što je zapravo tako. Znači, vratili smo se nazad iz piramide i ja odmah što sam uradio, logično, znači uletio sam ovdje u ovu novu tajnu bazu, jer ono rekao što je sigurno, morao sam da se obezbijedim da me pritom ni krsko ne primijeti. E, halo, znate, mislim, ko ne zna, razumiješ, imam tajnu bazu tačno ispod njegovog bazena, tako da jebi ga što je sigurice. E sad, ono što sam ja uradio, ništa posebno, razumiješ, one napitke sam ostavio tamo u čest i bukvalno uzeo sam ovaj stun odavde i kao što vidite, znači, vidi ovo što sam uradio ovdje po ćoškovima. Ma ovo izgleda brutalno, šta sam vam ja rekao, šta vam je što ne rekao, jel dobra kombinacija blokova, znači, halo, quartz slab ovaj, stone bricks i ovaj spruce drvo, gledaj kombinacije, pa tu ima da bude, čovječe, joj, ne znam. Uglavnom, ono što želim od svih vas jeste da mi dole u komentarima pišete, znači, kakav pod da bude. Kakav pod da bude i kakav plafon da bude, jer nisam tačno siguran. I s tim uzmite u obzir da bi ovdje trebalo najvjerovatnije da idu slebovi, iz razloga tog što, ako se ne varam, blizu je, tako je, upravo tako, znači, buraz moj začepio ovo odmah, znači, odmah iznad ovog bloka je ovo čudo, razumijete? Odmah iznad ovog bloka je polje, što razumiješ ti mene, buraz moj, znači moram se osigurat na neki način i to. E sad, dolazimo do jednog novog dijela u kojem meni ništa nije jasno. Znači, ne znam koliko vas zna, ali Impe, Krsko i ja smo počeli da pravimo neki put, međutim, Amanda i Impe, brat, odlučio da to pravi sam. Znači, dok smo Krsko i ja bili u piramidi, on je završio, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Pa ljudi moji, pa ne, me jedan dan me nema na serveru, odmah neki novitet. Ko je ovo napravio? Ne, aj tu ćemo posle da pogledamo. Uglavnom, znači dok smo Krsko i ja, buraz, bili u piramidi, Impe odlučio aman da završi ovaj put. Dobro je uradio, nema šta, znači svaka mu čast. U principu, znači gledaj sad ovo. Ovaj put odavde vodi skroz do one moje nove kuće. Al ko li je napravio ovu kuću na drvetu, moj brate, daj malo da provjerimo, da vidimo šta je ovo, razumiješ? Halo, ali sudić, po svemu mislim da je ovo Krškova možda kuća, jer nekako nemam logike, buraz moj, da je toliko blizu njegove kuće, razumije, ipak Impetova je kuća tamo, tako da je, ako je on htio pravi kuću na drvetu, znači on bi pravio u ovom vamo smjer negdje. Ajde provjerimo ovo, opet kažem, ne znam čija je ovo kuća, daj da vidimo sad, joj, ovom nešto poznato, braćo moja. Mislim, dobro ovo izgleda, ali ko da je Impetova ona kuća tamo u džungli što sam i ja zapalio? Ne znam koliko vas sjeća tog videa, ko nije pogledao taj klip, neka obavezno pogleda, ali sve u svemu, buraz moj, lijepo izgleda, buraz, ma brate moj, vidi kući, jao, bolan, vidiš ti ovih stubova tu sa strana, ma šta ti je, svaka čast kogoda je pravio, opet kažem, ne znam je li Impe ili Krško, ali mislim da je Krško, imao šta ovdje da hapimo, razumiješ, ono, dijamanti tu, nema sve ovo pravno, tu stipso jedna, tu ne znaš ni dijamante ostavit u čestu, pa kogoda si. Silazimo dole, idemo dalje, jao, pa ja sam genije, ja sam G-E-N-I-J-E, znači svaka mi čast, što ovo ja volim, kad dobijem ideje u toku videa, pazi ovo, dobio sam ideju da sad nekog prankujem, pošto svi vi volite prankove, ja to znam, znači Šone, brat, to zna, tako da ćemo da prankujemo, ne znam koga, ili Impeta ili Krška, znači nisam siguran, ali ono, čisto reda radi, buraz moj, znači malo da zaboravimo i duha, da zaboravimo sve te stvari, razumiješ, ako je moguće, ako
ako je moguće, ako nije, bože moj. Znači, uglavnom, ono što bih ja mogao da uradim ovdje jeste možda da zapalim ovu kućicu. Stani. Ne da je ja zapalim, nego bukvalno, znači, vlasnik ove kućice će da je zapaliti. Kako? Kako? Gledaj sad ovo. Ima jedna caka sa dispenzerom. Ne znam da li se kaže dispenzer ili nemam pojma. Uglavnom, skontao ste. E sad, ima jedna caka, hoće se da gledam neki video na YouTube-u vezano za te prankove, ovo ono. I pazi ovo, došlo sam na ideju, buraz moj, da ja sad bukvalno ovdje postavim taj dispenser i da uzmem šta mi treba. Znači, trebam dispenser, trebam flint and steel i treba mi redstone. Znači, to je to. To je to, vidjeste sve. Znači, vidjeste sve, a vi lajkujte video. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste. Ono što želim jeste da vam sad pokažem ovamo put kako izgleda prije pranka. Znači, prije pranka moram vam to pokazati. Također, lupte taj subscribe i upalite to zvonce, bilo bi lijepo kad biste svi shareovali ovaj video. Znači, nebitno da li to bilo na Facebooku, na Instagramu, ovu onu, ukoliko ćete već shareovati na Instagramu, znači obavezno me tagujte, eto, Sone Jovanović, znači sad i odmah, a gledajte ovu, ne znam da li sam vam ovu pokazao, mislim da nisam, znači buraz moj, gledaj putića kako smo odradili, bolan, e sad, ovaj prvi dio puta smo pravili Impe Krsko i ja, i ovaj vamo, to sam vam malo prije rekao, znači to sam vam malo prije rekao, gledaj ovo, bolan kroz džunglu ideš, ovo ono, laganici, i sad je dosta jednostavnije doći do moje kuće, znači tu je moja kućica, gledaj ovo, bolan, ajde, ko kaže da ne izgleda lijepo, znači, pa ti si lud, znači mora izgledat lijepo. Također, ono što bi mogli da uradimo, jeste da osvijetlimo, razumiješ, ove puteve, mada sve trojice imamo gamu, ali za svaki slučaj uzeti, znači postavio baklje, ovo ono, razumiješ, da se ne spunuju tu mobovi neki. I gledaj kuće, šta je ovo ovdje? Šta je ovo ovdje, ljudi? Ovo ne valja, znači čest se nalazi tačno, ako se ne varam, gdje bila je ona rupa. Znači, halo, od rupe je sve počelo, ljudi moji. Jeste spremni? No, da li da ovo sad otvorim? Ma, otvorit ću, pa kod puklo da puklo. 3, 4, sad! Šta? Halo? Ja, pa, jel ovo ona, to je litra. E, litra, buraz moj. Otkud, ljudi, još piše Šone na elitri. Otkud meni ova elitra, burazeru moj, otkud meni? Nemam pojma otkud, znači neko mi očigledno ostavio, ako god je, hvala mu. Znači, hvala mu, ljudno, živ bio, živ, izdrav bio, znači crko da bo, ja hoću reći živ, izdrav bio. Po ovo je men trebalo, ljudi moji. Joj, ajmo probat polet, gdje bi mogli, joj, noć pada, ajmo mi prvo prespavat, znači pa ćemo onda da letimo. A joj, ljudi moji, pa ovo nisam očekivao, nisam životami. A joj, pa ja sam prezadovoljan, ne sam majke mili. Jo, hvala ti, brate moj, kogoda mi je dao ovu elitru, ko da je znao šta meni treba. Ajde, probamo sad, znači dobili smo i ove rakete, sad ćemo da vidimo. E sad, da li ja znam s ovim let, hop, aha, i joj, polako, majmune, jedan, ljudi moji, greške se dešavaju, ja ne znam let s ovim čudom, ali polako, naučit ćemo, a joj, evo ga, pa nije teško. Ma nije teško, super je ovo. Gledajte ovo, braćo, moje elitrice je tu. Ma jel moguće ovo? Gledaj koliko će mi sad biti bolje, znači, i brže, jel, kad trebam nešto da impete da odim, znači, jel, ako ga budem već htio prankovat, znači, sad sam tu, ako želim krska da prankujem, sad sam tu, znači, tu je, sam bježi odavde, bježi od ovog dvorca, znači, njemu, braćo, moje, ne prilazim. Od onog klipa ja njemu ne prilazim više. Sve u svemu, ovo je brutalno, da li ću znat sled, top, dobar, pa što ne sljedeće, ma kakvi oni piloti koji radi po 40 godina. Ma nema šta, elitrica je legla ko budali šamar, pogledajte me sad, sad izgledam dosta onako moćnije, buraz moj, znači sad, ma isto kejpovi prije u Minecraftu, ja mislim da tu i sad postoji, nemam pojma, ali to je to, s ovom elitrom ja mogu da letim, buraz moj, ako treba na Mars. E sad, ako se ne varam, jedino što mi treba jeste ovih raketa, kontaž, uglavnom znam da to nije komplikovano naprav, znači trebam barut i trebam još nešto, nisam tačno siguran, ko zna tačan recept, razumiješ, za ove rakete, nek mi napiše dole u komentarima, dobit će srce na komentar. Ja vama objasnim ne mogu koliko sam se iznenadio, buraz moj, za ovo. Znači, ja vama objasnim ne mogu. Ja, ma stvo, ne znam otkud, ne znam ko je postavio, ali hvala mu. Hvala mu, daj još malo da probamo polet, znači, da li može ovako, hop, stan,
Op, jao, dobro, poletio sam, ma šta ti je bolan, letiš one u 16, ajde probam uvod, dođi do full damage, ne mogu do full damage, ne bi dobio ovako full damage, ne vezi, sve u svemu to je tu, još jednom da se ovako javno zahvalim za ovu elitricu, stvarno što nisam očekivo, znači ovaj poklončić je bio fenomenalan, osjećam se. Ma vidite da sam poludio, braćo moja, pa kako neću polud, halu, slušajte, nisam zaboravio napravim, znači sad ćemo to odmah da uradimo, ali pazi ovo, znači buraz moj, halu, ja sam danas totalno imao drugačiju ideju za ovaj video, ali i bolje, znači dobio sam neku novu, svježu ideju i bolju, što je najvažnije, uglavnom, znači, vrijeme za prank, ali razumiješ, stani, gdje, aha, tu je, dobro, rekao, gdje mi je naru, jaj budale, nisam bio zatvori ovo čudo, pa zatvoraj šone konju, majmune. Znači treba mi iron, ne trebam baš ovoliko, flinta imam, što je najvažnije, imam je redstona, super, i šta mi još treba, cobblestone, pa imam cobblestone, što uzmam cobblestone kad imam ja u inventoriju. E sad, ako se ne varam, joj, trebam bow, bolam, pa znao sam, to je to, šuti, ajmo dalje, znači buraz moj, ako se ne varam, dispenser se pravi nekako ovako, i šta sad ovdje dole redstone, To je to. Pa što ne zna, lajkujte video, braćo moja. Vjerujem da je dosta vas sad shvatilo šta želim da napravim, znači ono buraz moj brutalno će da izgleda, ali ko nije, znači sad ste da vidite, strpte se, bratine moje, gledaj sad ovo šta će ti flint, vidit ćeš i to, i još jednu stvar koju moram da napravim, jeste, sad ste da vidite, ovo ne znam da li sam rekao, znači treba mi lever, a iz kojeg razloga, samo polako, budite strpljeni, no skeriki, vjerujte bratu Sonetu, vjeruj bratu svom, stan, idem uzeti lopatu, znači idem napraviti lopatu, buraz moj, stan, možda imam lopatu, samo sekund, imam lopatu, pa to je to, ova epizoda je brutalna, ovakve klipove ja volim, znači, kad ide sve ono po loju, buraz moj, znači, sve što mi zatreba imam, ma ne, ovo je brutalca, e, gledaj sad ovo, znači, ovako, buraz moj, ovdje ćemo da stavimo ovo čudo, dobro, zašto ti je to, Šone, samo laganici, braćo, ne žurte se nigdje, znači, ne žurte se, ne skirajte, čuj, ne žurte se, ne, maja, vidiš da sam lud, e, čekaj sad, znači, joj, da li će mi ovo biti dovoljno, ja sam budala, bit će mi dovoljno, stani, znači, ovako, to, ovo je super, bravo, čekaj sad, ovdje može, ja mislim, da stavi ovo čudo, onda ovdje moramo ovako ići iznad, sad ste vidite, znači, sam da provjerim da li radi, jel radi, uglavnom, ono što sam ja zamislio jeste da u ovaj dispenser stavim ovaj flint and steel i bukvalno kada krsko ovdje ovo, razumiješ, upali, ovdje će bukvalno da se zapali ovo čudo, međutim trenutno ne funkcioniše. Zašto, iz kojeg razloga, nije mi jasno, ali sad ćemo i to da provjerimo. Samo laganici, pa joj, kako bi mogli, čekaj, moram sve ponovo, izvinite, bratine, šta da se radi. Ovako bi moglo, joj, sad ste vid, brat. Braćo moja, sad ste vidite, samo laganici, moram ovako ovu zemlju staviti i ono što ću raditi, znači otiću do, ja mislim da u ovoj bazi nemam, ali ne veze, otićemo da provjerimo, znači trebam lišće, braćo moja, kako bi prekrili ovo sve, znači samo laganici, jao nemam zemlje, stan da vidim jel radi, stan, znači lever bi trebao da dođe ovako, ako se ne varam, samo sekund, tu, jel? Hop, da vidimo, aj, zapalo je se to, gori. A few minutes later. Ajoj, dobro je, ugasio sam kućicu, ajoj, jes bila planla, moj brate, šuti, zgorlo je malo ovog lišća, ali je bajga, valjda neće da brat primijeti, znači kogoda je, joj, šuti, moj brate, uglavnom vidli ste, mislim vi koji niste skontali šta bi se trebalo desiti, znači, joj, dobro je, ugasi, jeblate, mrva, joj, jes počelo gorti, ja sam skakao ko kengur, ljudi moji, sreća, pa sam imao ovih blokova kod sebe i razumiješ ovu cobblestone-a. Ja sam se pendruo, ja sam ovdje ispostavljao, bože ti saču, još šut sam neke prošlo. Uglavnom, znači još jednom kažem, skontali ste šta zapravo treba ovo da radi.
E sad, ono što meni treba jeste zemlje, znači jeste zemlje i jeste lišće kako bi prekrio sve ovo ovamo, znači kako ne bi taj primijetio kog god je, razumiješ, opet kažem, znači impi jel krsko, ali mislim da je krsko, mislim da je to krskova kuća, je polako, a joj jest bilo planilo ljudi srce kad mi nestade, znači srce kad mi nestade, ja sam još u šoku, dobro imam zemlje, tu je najvažnije, imam li lišće, daj bolan lišće da imam, a joj brate moj, ne vezi, sad ćemo i makaste da napravimo, znači makaste se pravi ovako, to je to, da ne idem sad opet do onih svoje stari tajne bazi, razumiješ, da se ne zajebajem, otići sam malo u džunglu, uzeti malo lišće i vrati se nazad. Nadam se da će mi ovo biti sasvim dovoljno zemlje, znači samo laganica, samo moram, ovako ćemo, samo sekund, da li će ovo prekinut, ne bi trebalo da prekine, odlično, ajmo ovamo, to je to, to je to, ma bit će ovo picikato, bit će ovo picikato, sam ja ne trebam više ovo palit, znači ne smijem palit, buraz moj, okej, tu ima gdje rupe, nema, znači odlično, odlično, e sad, ono što mogu uraditi jeste i s ove strane kobajak nešto, znači čisto reda radi, buraz moj, malo ovako da podignemo kao ovo za jedan blok, to je to, ma šta ti je bola, ma šta ti je brutalca, ko provali da tu ima nešto, znači svaka vam čast, e sad idemo po lišće, šta je ovo? Vidio mu majke, hoć sad ću ovu lišće da uzmem. Znači sad taman ću ovo da očitim ovdje, taman ću ovo ovdje da očitim i dosta će ti izgleda, znaš ono, razumiješ, uredniji i prirodniji. Da li će meni biti ovo dovoljno, aj valjda će biti, znači valjda će biti, ako ne bude buraz moj, vraćamo se nazad i uzmamo ponovo lišća, hopala. Još malo pa gotova ova strana, znači još samo malo burazeru moj, još samo malo, ajde ovako ćemo malo da sli... Jao, pa nije valjda. Joj, vidim ja meni nešto neobično. Braćo moja, izvinite ako vam je Minecraft bio ružan, znači evo ga, sad je dosta bolji. Znači sad je dosta bolji, bila mi na grafika na fast, ne znam ni ja iz kojeg razloga. Uglavnom, to je to, ova strana je perfektno odrađena. E, gledaj sad ovo što sam napravio, znači buraz moj, sad ćemo ovako P, R, I, T, I, sni, znači pritisni buraz, znači halo, kad dođe krsko ili impeč, ja goda je kuća, znači kad pritisni, ode brate moj, znači sve će plant, moram skinuti ovu elytru, znači ona mi smeta, buraz moj, ne mogu da skače u Minecraft kako treba, uglavnom to je to, sam moram još ovu da sklonim, znači moramo sklon da smo ovdje bili, možda pomisli taj neko da je ovo, možda duh napravio, šuti balan, sve u svemu dobro sam uradio, noć je veliko pala kao što možete da vidite i ja ću ovdje da stanem. Uglavnom, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, braćo moja. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Bye!